Suština je da imamo velike probleme što se tiče tima i igrača koji su sposobni da rade u normalnom ritmu. Ja sam već rekao posle utakmice sa Zvezdom da Lesor praktično nije imao ni jedan trening od Madrida. Imao je veliku želju da pomogne timu i situacije koje smo bili da je Ismailagić odlučio da na svoju odgovornost igra, s obzirom da su bile preporuke da ga čeka pauza duže od mesec dana, on je želio da pomogne timu, ali također ni on nije trenirao, samo jedan trening je napravio. U toj situaciji, znači, imao sam samo tri visoka igrača, odluka da ipak Matijas bude u timu je bila u tom smislu. On, nažalost, nije ni Sinjoš trenirao, kao što nije ni Ismailagić trenirao, zato što se osjećao loše. Da li će biti u stanju, u kakvom će stanju biti večeras, ja to ne mogu da znam, čekam da da se skupimo i pre treninga, ali kako god, to je ono što je u ovom trenutku stanje u našem timu. Moramo da nađemo način kako da se suprotstavimo Valenciji i naravno utakmica koja je, kao i svaka druga u Euroligi, veoma važna za nas. Pominjete te zdravstvene probleme Lesora i Ismailagića, sigurno da vas to remeti u pripremi ove utakmice. Da, pa ne, mislim, imamo tri igrača visoka i onda koristimo ostale igrače na toj poziciji 4 ili ponekad čak i na 5. To je naravno iziskuje neke druge pripreme, neke druge stvari u odbrani. Onda pričamo o onome što je detalj utakmice, a to je da smo mi ekipa koja ima najmanje skokova u Euroligi i odbranjenih. Što se tiče napadački, tu smo valjda negde 11. mesto, ali sve je to i tekako važno. Čim se smanji sajz, čim je niža petorka, sve to i tekako uslovlja. Ali ima i drugi faktora, to je ta želja sine skok, da se zagradi, da se odigra borbenije. To je sve ono što mi razgovaramo i probamo da radimo na treninzima. Kakva je zdravstvena situacija sa ostalim momcima? Pominjali ste i Brodzijanskog nakon derbija, kako se on osjeća? On je trenirao sinoć. Svi ostali su ok, sem naravno Balše i Alekse koji su van tima i to je sad opet pitanje da vidimo kada će se oni uključiti. Ono što je dobro da oni mogu da rade neke druge stvari. Znači imaju problem sa rukom, ali što se tiče fizičke pripreme, mislim da obojica rade na veoma dobar način i to će biti pozitivno onog trenutka kada budu mogli da se uključite rade sa loptom i kad budu dobili dozvolu od doktora da rade košarkaški trening. Svi ostali uglavnom su dobro, ono što ja znam. Kako gledate na predstojeću utakmicu i Valencija koja nije baš u dobroj seriji rezultata? To je valjda najveća opasnost u ovom trenutku. Oni su u seriji negativnih rezultata i mi smo. Izgubili smo tri utakmice, tako da ako znamo kako smo mi reagovali, šta mi pričamo, kako pokušavamo da se pripremamo, onda verovatno je tako takva neka situacija i kod njih. I oni imaju neke igrače koji su van tima, ali ponavljam, tako je kako je. Nema razloga ni za plakanje, ni za previše razmišljanje o tome. Igrači koji su spremni moraju da iziđu na teren da probaju da daju sve od sebe. Još jednom, valjda, u jednoj dobroj atmosferi, kako smo imali fantastično svih ovih utakmica, da probamo da se dignemo i da odigramo dobru utakmicu. Pominjete da i oni imaju zdravstvene probleme, koliko i to negde dodatno otežava, ako se ne varam i Prepelić je povređen, pitanje je da li će? Ne znam, to su neke informacije koje su dok ne dođu ovde i dok ne budemo videli roster, ja uvek pripremam ekipu kao da su svi zdravi. Znači moramo da budemo, da ne bi došlo u situaciju sutra, razmišljamo neko ne igra pa se pojavi, ne znam, u startnoj postavi ili odigra najveći broj minuta ili da najvažnije poene i tako dalje. Tako da spremamo za svakog igrača. Njihov roster je poznato, svima pričamo, svima dajemo informacije. Probamo da analiziramo, naravno, sa dva treninga koliko je moguće, šta je najbitnije u igri Valencije. Ono što je evidentno i ono na čemu mi moramo da radimo i razgovarali smo s igračima, to je da utakmica traje 60 minuta. Mi smo imali dobre momente i u Barceloni, i u Madridu, i protiv Zvezde, rekao sam, do 35. minuta. Bili utakmice, igrali. Znači, nemoguće da se padne onako kako smo mi pali i upravo na tome radimo i probat ćemo i u nastavku svaki trening da koristimo u tom smislu da napredemo i da praktično ti padovi ne budu takvi kakvi su bili utakmice protiv Zvezde. I za kraj, da li vas ta nekonstantnost negde razočarava kao trener? Ili prosto kako utuviti, ako možemo tako da kažemo, igračima u glavu da utakmica traje 40 minuta? Šta, ja sam neko ko uvek polazi od sebe, znači uvek razmišljam o nekim stvarima koje ja mogu da uradim da bi uticao da moja ekipa izgleda bolje. Onda možeš misliti koliko vremena provodim u tome i koliko zaista želim da pomognem igračima. Ja nikada igrače javno nisam kritikovao, niti ću sve što imam da im kažem to ovde na terenu ili na sastanku u stočionici. Tako da će, tako je bilo i tako će i biti.
Nikad se nismo predavali, nikad se nećemo ni predati, ali veliki izazovi su ispred nas. Odigrali smo 18 utakmica. Znači, nismo još ni trećinu prošli. Tako da, nadamo se da će jednog dana zdravstvena situacija biti takva da će nam omogućiti da možemo da radimo svim igračima i ja onda verujem da će to biti malo drugačija slika nego sad.